Da li je ona kontra kod drugog gola najbolja akcija Srbije Ikada? ikada? Pa verovatno, da. Tako brza tranzicija, tako jednostavno Ali sve. sve po redu. Dakle, prvo dobijen duel pred svojim golom, prvo sprečena ubačena lopta Mene kod podsjetilo na Sokolala. kontru Zvezde protiv PSV-a, kada je Pantelić dao gol glavom. Isto tako Da, na prebacivanje desnu lopte stranu na pa nazad, dijagonalu, da. pa u sredinu. Ovde je sve bilo super. I Mitrovićeva rola gde se zagradio sa čovekom na leđima gde je dobio i udarac, ali nije ni jednog trenutka ustuknuo. I način na koji je Kostić brzo predao loptu Tadiću i krenuo da trči svoju rutu. I Tadić, kako je uspeo da se snađe iz prve, iako njegova lopta nije bila savršena, ali Radonjić je uspeo to da nadoknadi time iako je morao da dribla na unutra, slabijom nogom je poslao idealan pas, tako da Kostić nastavi da se kreće svojom brzinom i način na koji je u krajnjoj liniji Kostić rešio stvar. Dakle, apsolutno sve u tom napadu bilo savršeno i baš onako školska kontra da se predaje po univerzitetima na katedrama za fudbal kako treba izvoditi kontre kad upišeš u to kome si dao gol takvom kontrom. I još jedna stvar, Fernando Santos koliko puta je u karijeri izgubio kada vodi dva razlike. Ta kontra mu je ubila prednost. To, takve stvari se ne Mislim, dešavaju. u jednu ruku i nije izgubio, ali Da, dobro. da.